Ovo je ovako neki univerzalan roštilj, pečenjara, kako god da je nazovemo, ali znači može da se peče i prase i jagnje i da pravimo roštilj, pa čak da pravimo, da stavimo i kosić. Ovo je dnevni boravak koji je na raspolaganju gostima. Naravno, ovde je i skroz opremljena kuhinja i smederevac koji je gostima uvek zanimljiv, jer ovo nije samo eksponat, već se koristi i za zimu, za grejanje. U kuhinji gostima je na raspolaganju sve od šporeta, frižidera do svih ovih potrepština koje su neophodne za svakodnevni boravak. I to su poklopci od šerpi koji su oslikani prizorima naše vikendice, vikendaje. Ovo me asocira na brvnaru iz neke bajke. Pravi planinski stil. Druga smeštana jedinica koja nam je na raspolaganju je ova u kojoj se trenutno nalazimo. Na raspolaganju je kuhinja, još jedno kupatilo i gore na galeriji je spavaća soba. Ova salata je iz organske moje baštice. Rakija tu pečena u šumi, grožđa iz Srema doneto, med od mojih pčela i tako da je sve zaokruženo tu kod nas. Hteli smo jedno parče raja za nas da imamo i da napravimo i to smo uspeli ovde da napravimo. Sve može da se uzme, ali ne može da niko da mi uzme pogled koji je odavde, možda, ja verujem, najlepši. Znači, pruža se, kao što je Zorana rekla, Banat, Bačka cela kao na dlanu.